Dobar dan. Grupa za skandinavistiku na Filološkom fakultetu u Beogradu ove godine slavi 40 godina. Iz godine u godinu sve je veći broj mladih koji žele da studiraju skandinavske jezike i to je stvarno lepo čuti. Šta Skandinaviju zapravo čini sve privlačnijom? Pričat ćemo između ostalog danas sa Zoricom Kovačević i Dorijanom Hajduom. Oboje su docenti na grupi za skandinavistiku. Dobar dan, dobrodošli. Hvala. Čestitam. Hvala. Mada je jubilej vaš značajno stariji od vas. Ti si student, je li tako? Da. Zorice Kovačević, a oboje ste sada docenti i pretpostavljam da znate kako diše ta grupa jako dobro. Taj podatak da sve više mladih se interesuje za skandinavske jezike je dosta interesantan. Šta se desilo pa su se zainteresovali? Mislim da to neko interesovanje od uvek postoji, ali je zanimljivo i to što je to interesovanje konstantno. Svake godine u junu se odmah popuni grupa za skandinavistiku, nema mesta u tom drugom upisnom roku, ali ja mislim da su u pitanju da je medijska pokrivenost skandinavskih zemalja ovde, popularnost njihova globalna na toliko mnogo nivoa. Evo, predlažem da i Dorijan... Šta je bio tvoj motiv kada si to učio? Pa meni je generalno bilo to da učim neki jezik koji ne zna mnogo ljudi. To je bilo tada. Tad je bilo isto i manje studenta kad sam ja upisivao. 99. na 2000. zapravo je to bilo. Ali, eto, to je u principu zapravo bio glavni motiv, ali onda kad sam počeo da studiram, toliko mi se svidalo kako sve funkcioniše na grupi, da sam na kraju ostao tu i kad sam završio studij, upisao postdiplomski, onda su me pitali da li bih ostao i da radim. Ja sam prihvatio, naravno, i od tad sam tu. Koliko vas sada ima? Koliko po generaciji ima? Koliko primate godišnje? Primamo oko 50. Oko 57 do 50. Da. Uvek se sve popuni. Aktivnih ima nekde oko 250 studenta. Pretpostavljam da je ranije motivacija mladih kad upisuju skandinavski jezik je bila drugačija. Sada ovo što vi kažete, zaista mediji jesu učinili svoje. Drugo, kako su mladi krenuli da putuju i da sa željom da se sele, Skandinavija postala jako popularna. Međutim, pre 40 godina, na primjer, evo, šta vi znate, sigurno ste čuli neke divne priče još iz vremena. Svojevremeno je profesor govorio, to je taj pojam... Profesor Rajić, tako je, o nordijske egzotike, egzotike severa. Svima nam je to negde bilo daleko i tako učite nemački, učite engleski, zašto ne biste naučili i neki od skandinavskih jezika. To je bio moj motiv, švedski mi se naročito dopao. Dakle, ta neka egzotika severa nama svima bila pokretač za studiju u moje vreme. Je li vama on predavao? Jeste, sve vreme. Da, jer ja pamtim njega iz tog vremena, nisam studirala skandinavistiku, ali pamtim koliko su ga studenti voleli i s koliko energije i žara je on tome pristupao. Je li vi tako sad radite? Pa trudimo se koliko možemo da nastavimo taj duh. Da, postoji to neko ubeđenje da su nordijske zemlje hladne, da su ljudi hladni, a sve je potpuno drugačije. Jeste, da, apsolutno. Moje iskustva sa Skandinavcima su potpuno drugačije od toga. Dakle, može da treba možda malo više vremena da se neki, recimo, sprijatelji, da kažemo tako, ali kad se to desi, onda su to zaista pravi prijatelji. Tako da, eto, to je drugačije malo nego ovde, na primjer, sklopiti prijateljstvo ili možda treba malo više vremena, malo više truda, ali nikako ne bih rekao da su hladni. Hladni je toliko što neće da priđu nekome na ulici da pitaju tek tako nešto ili poštuju taj lični prostor nečiji i tako dalje. Drugačije je malo nego što je recimo ovde, pa se možda to tumači kao hladno, ali ako je neko zaista prijatelj sa nekim, onda je, mislim da nikako nisu hladni. Šta svršeni studenti najčešće rade posle studija skandinavistike? Ja bih dodala da tokom studija nauče i druge veštine. To je jako važno. Trudimo se svi, u stvari prenosimo ono što je ranije profesor Rajić radio, da se uče i drugim veštinama, da iskombinuju to što su studirali skandinavistiku sa veštinama poput dobre upućenosti u poznavanje svetskih prilika, povezivanje toga sa Skandinavijom. Našli su mnogi posao u ambasadama, u predstavništima firmi, mnogi su otišli u Skandinaviju. Tokom studija imaju prilike da idu na razne stipendije gde upoznaju dalje ljude, stiču prijateljstvo, idu posle dalje na studije, na master, na doktorat. Mnogi su tako i ostali. Vi ste ostali, vi
između ostalog, i prevodite. I literatura skandinavska je postala dosta popularna ovde. Imamo neke stvarno velike hitove. Da, da. Kod prevoda konkretno ima nekih, da, koje su, recimo, Zorica i ja sa koleginicom Danielom Babić smo prevodili trilogiju Millennium Stig Larssona, koja je bila izuzetno popularna, ne samo u Švedskoj, nego uopšte u celom svetu. I filmovi su snimljeni. Upravo, da, da. Čak i američke verzije kasnije švedskih filmova. Tako da, pored toga ima još raznih drugih pisaca i norveških i švedskih, ponajviše norveških i švedskih, koji se prevode zaista često. Mislim da svake godine nekoliko knjiga novih izlazi sa skandinavskih jezika. I naši bivši studenti rade aktivno kao prevodioci takođe. Da, kad smo već se dotakli medije i koliko su učinili za popularnost skandinavskih jezika, sigurna sam da je serija Most mnogo značila ljudima, da im približi na neki način, mada dobro, ta serija je dosta mračna, skandinavske zemlje nisu tako mračne, osim što im ranije pada mrak, mislim, ali ne, mislim na depresiju, jeli, kojom odiše ta serija. Međutim, izuzetno je popularna i isto je snimljena i američka verzija i britansko-francuska, ako se ne varam, jel tako? Da. Jeste popularna. Ja mislim da je to jedan od razloga dodatnih generalno popularnosti skandinavske i književnosti i filmova i serija, to što se oni dotiču, čak i ako su neki trileri u pitanju, recimo, ili neka takva literatura, imaju uvek nekakve socijalne teme koje obrađuju. To je bio slučaj, recimo, i u Millenniumu i u Mostu je isto. Dakle, dublja je zapravo priča od nekog pukog nalaženja ubice ili nekog počinioca, nekog krivičnog dela. Ne. To je verovatno onda zanimljivo. Da, ali je interesantno kako ceo svet se okrenuo ka Skandinaviji kada su u pitanju, eto, i književnost i televizija i film. Očigledno se nešto jako dobro tamo dešava. Evo, kad već pomenuh Most, to je dansko-švedska serija. Da. Nama koji ne poznajemo skandinavske jezike, oni zvuče jako slično i uvek se pitamo da li i koliko se oni razumeju. Je li to kao srpski, makedonski, da, kako, koji je to odnos? Uvek me to pitaju, nas, skandinaviste, to pitaju. Ja uvek kažem, to je neka razlika između srpskog i slovenačkog, možda, ili makedonskog i slovenačkog, neki sever i neki jug. Ta razlika u sporazumevanju je upravo najveća između švedskog i danskog. Mislim da Norvežani najbolje prolaze, jer jednako dobro razumeju i jedni i drugi. To su tri jezika koje se studiraju kod nas, je li tako? Norveški, danski i švedski. Da. Dobro, pa kako su onda oni sad, kako su onda oni igrali u toj seriji, oni pričaju između sebe, svako kao da se svoji. Savršeno razumeju? Pa da, pa bilo je malo kritika, ajde da kažemo tako, neki, kao da koje se baš nikada neko ne kaže, jel, od likova, kao, šta si rekao, ili kao, nisam razumeo, ili nešto. Da, apsolutno. Da. Ti nek sam pel. Nego se kao apsolutno razumeju, što je ipak, ne bi verovatno u stvarnosti bilo baš tako, ali verovatno je onda prosto za radnju i zbog brzine, jel, svega, nije im odgovaralo da se baš neko ponavlja ili da se nekako dodatno objašnjavaju. Ovdje smo sad malo o teme, ali u svakom slučaju zanimljivo, jer je nas to čačkalo kao gledaoce šta se tu zapravo dešava, ali mnogo je interesantnije nama u ovom trenutku šta se dešava kod vas. Kako će to obeležiti 40 godina? Nizom dešavanja koja traju već 2 meseca, dakle to je jedan malo duži period, ali ono što bi bio highlight, kako bi se to reklo, je jedna proslava konkretna jubileja. Dorijane? Imamo i Delikatesni ponedeljak, to je u KC gradu takođe. Filmove koji će se tamo isto puštati, koji su otvoreni za javnost. 4 filma iz svake zemlje po jedan, 26. to počinje. Ima na sajtu njihovom detaljan program, pa može tamo da se pogleda. I taj Delikatesni ponedeljak koji je već 20. novembra, dakle sledećeg ponedeljka, takođe dole u gradu, gde će moći da se probaju skandinavska jela. Super. Idite na sajt KC grada, tu ćete videti ceo program kako Grupa za skandinavistiku ove godine proslavlja 40 godina. Moji gosti u Tri tačke danas bili su Zorica Kovačević i Dorijan Hajdu, docenti na ovoj grupi. Hvala vam mnogo i srećno u narednih 40. Hvala. Vraćamo se za nekoliko minuta.
Da bi mogao da poletiš, moraš da otkačiš teret koji te vuče na dole. Mudra misao koju svi imamo nekako u glavi, u ovoj ili onoj formi i znamo koliko je tačna, ali najčešće se sudarimo sa zidom kad pokušamo to da realizujemo, jer ne umemo da se izborimo sa problemom u praksi. Postoje srećom oni koji mogu da nam pomognu. Ovde je Siniša Ubović, danas motivacioni trener, glumac i autor još jednog bestsellera koji se zove Jači od bola. Zdravo, dobrodošao. Bolje te našao, hvala. Knjiga je već bestseller, koliko sam čula, tek je izašla praktično. Tako je, nekako se odmah brzo našla. Hvala na tim top listama. Možda ima i veze to što 2,5 godine nisam ništa novo pisao, ali u suštini nekako drago mi je. Ne mogu da se ne radujem tako nekom uspehu. Da, knjiga se zove Jači od bola. Već sam naslov dovoljno govori, jasno je, postavljeno sve, tako da pretpostavljam da je to jedan od razloga zašto se čitaoci maše za ovu knjigu u knjižarama, jer svakome treba uputstvo kako da izađu iz kovitlaca u koji upadnu, a to nam se dešava svima. To je tačno i svaka knjiga koju sam pisao je negde rezultat nečega što je bilo i moje iskustvo. I sam sam se nosio sa gomilom tako nekih stvari u životu, nekih izazova koji su me negde terali da prosto nalazim neko rešenje za sebe. I knjiga koju sam napravio, Jači od bola, je u stvari jedan sistem koji može da pomogne da prosto malo pomeramo fokus u toku dana, da na neki način odlazimo od tog problema, da na neki način vidimo kako možemo da se oslobodimo tog nekog tereta prošlosti, jer ne postoji osoba koja nema s vremena na vreme osjećanje ili da je ostavljena, ili da je zapostavljena, ili da je sama sebe zapostavila, ili da prosto da nam se ne dešava neki trenutak u životu nekog gubitka, odlaska nekih dragih osoba. I onda je samo pitanje koliko ćemo dugo biti u tome. Kroz ovu knjigu sam želeo negde da pružim vrlo konkretne smernice na koji način mi možemo sebi da usmeravamo pažnju u toku dana na neke druge stvari, kako bismo brže izašli iz te situacije. Samo mi kaže koliko je to moguće, jer to je to gde se mi svi sapletemo. Jako je teško. Evo, ja mogu sada da sednem i da kažem ovo ću da pustim, ovo više ne postoji. Šaljem, što ti kažeš, signale sebi u mozak, ja sama neke. Međutim, posle 5 minuta, ako nemam jaku koncentraciju, to se vežba, to hoću da pitam. Tako je. Vežba se i zahteva upornost i zahteva i određeno vreme. Mi imamo utisak, zato što se puno priča danas, ali se nekako površno priča i o tom pozitivnom pristupu, i o afirmacijama, i o svim tim tehnikama koje su zaista fenomenalne, ali nekako se površno objasni i onda se banalizuje. I onda dođe do toga da svi govore samo misli pozitivno pa će sve da bude super. I pitanje je zaista, ali kako? I šta je suština? Tada ljudi krenu da rade neke afirmacije, tada krenu da govore neke pozitivne misli, ali govore ih 3 minute, 5 minuta ili 2 puta izgovore i očekuju da će stvar... Ne, afirmacije i sve te tehnike nama samo služe da mi sebe istreniramo da prihvatimo drugačiji prosto model razmišljanja. Ne da mi instant, sad mi se dešava problem, kad imam problem, ja tad sedim, zamišljam i radim na tome. Ne, nego da jednostavno svoj um istreniram da drugačije funkcioniše, da nekako dođem do toga da bude, da na autopilotu bude moje pronalaženje rešenja kada dođe do problematične situacije. Da nekako novi sistem, novi mehanizam, mi smo naučeni da budemo samo u reagovanju na ovaj život koji je izuzetno brz. I onda ni ne stignemo ni da se zapitamo, pa čekaj, da li meni ove stvari trebaju? Da li meni treba ova kafa s ovom osobom? Da li je meni zaista potrebno da sada jurcam ovoliko da bih to uradio, a u stvari mene to suštinski ne zanima? Mi ne stignemo ni da preispitamo ni svoje želje, ni svoje potrebe, nego smo isključivo reaktivni. Ali ajde onda da istreniramo sebe, da naše reakcije onda budu i drugačije i pozitivnije. To je suština. Nije suština da mi sada sebe zavaravamo da će biti bolje, a u stvari nije. Jer to je potpuno suludo. Suština jeste u tome da negde dovedemo sebe da vidimo rešenja, da kažemo sebi, ok, sad sam prošao kroz period koji je bio bolan, ali mora i to da se zaustavi. To u jednom trenutku mora da stane. Imamo dan u kom, ono, kao pojutru se dan poznaje, pa je neko ustao na levu nogu i krene sve nizbrdo, krene. Ali u jednom trenutku, ako samo donesem svesnu odluku da više, ajde sad ovo mora da prestane. Kako će da prestane? Tako što ja od ovog trenutka želim da više ne vidim probleme. Ajde da vidim šta je to, daj da vidim nešto drugo. I tog trenutka se zaista nekako energija usmerava na neku drugu stranu i dolazi do
određenih rešenja, vidici se šire. Da, pretpostavljam da to može da se sprovede u delo jedino iz stanja nekog mira. A ljudi najčešće traže rešenja kada su baš u velikom problemu i kada ne vide jasno stvari. Zato mora da se čita i da se razmišlja, pretpostavljam. Tako je, istina jeste, ali s druge strane, najveće pomeranje koje u životu pravimo, najveće iskorake koje pravimo, najveće uspehe prevazilaženja najvećih prepreka, do toga dolazi onog trenutka kada se zaista zakucamo u nekom momentu i kao ovo više nema smisla. To je trenutak kada sve postane besmisleno u životu ili u određenoj situaciji, u određenoj vezi, na određenom poslu. To je trenutak kada se neki naši unutarnji kapaciteti dižu. Sistem počinje da se diže i mi od tog trenutka ili idemo da nađemo nešto što će zaista da nas dovede do mira, do radosti ili kako ćemo to da nazovemo to stanje, ili ćemo da zapadnemo u očaj i da kukamo na tom sudbinu i da i dalje budemo žrtva kojoj se život dešava. Negde sve što radim sa ljudima kroz razionice, kroz programe, se zasniva na tome da izađemo iz tog osjećanja tog nekog beznađa jer smo žrtve okolnosti. Jeste, život se dešava, živimo gde živimo, plate su tolike kolike jesu, okruženi smo ovim ili onim, imamo ovakve probleme, imamo gubitke, sve je to u redu, ali šta je to što ja sad mogu da uradim da makar malo promenim tok ovog svog dana, da makar malo se otvorim ka nekoj drugačijoj perspektivi. To je pitanje. A odluka je uvek vrlo individualna. Da. Ti si jako dugo već u ovome i mnogo ljudi si upoznao. Sigurno ne možeš sve da ih zapamtiš, ali me zanima da li ostaneš sa nekima od njih u kontaktu kasnije, s nekima kojima se jeste prosvetlio i promenio život posle tih... Postoje neki ljudi s kojima, eto, sticajem okolnosti su dolazili češće možda na neke događaje, pa je i došlo i do toga da smo postali sad već i prijatelji. I meni je divno samo ta činjenica kad imam priliku i da pratim stvarno rast i razvoj tako nekih osoba. Ali ono što je najdivnije je kada svako malo mi stigne neki mail zahvalnosti da su nešto uradili nakon neke radionice, nakon pročitane knjige, da se prosto perspektiva promenila. I to je velika stvar. Ne znam koliko je tu bilo zaista, to su sad već hiljade ljudi s kojima sam imao prilike da radim i to su uglavnom vrlo, vrlo, vrlo lepi trenuci kada pročitate tako nešto ili kada vas sretne neko, ne znam, ono u shopping mallu ili negdje pa kao da kažu nešto da je... Da. Volim da naglasim da si već dugo u ovome praktično od početaka ovde negde u Srbiji i postoji vas nekoliko koji ste se vas postavili, što kažu da još u tom nekom vremenu imate licence, ozbiljno radite i prosto ste ljudi od nekog integriteta. Moram da te pitam jednu stvar. Motivacionih trenera sada ima previše za moj ukus. Biću malo lična i drugi ljudi to kažu. To je postala jedna jako popularna profesija. Tako je. I tu, kao i u svakoj profesiji, verovatno ima ljudi koji mogu na krivi put da navedu. Pa kao i u svakoj profesiji. Prosto se u jednom trenutku nešto postane popularno, ali odlučiti se za to da budete life coach, kako se to danas kaže, to ne treba da bude polazište nikada da je to dobar posao. Ja nisam ušao u ovu priču da uopšte budem trener motivacioni, da radim u polju ličnog razvoja zato što sam mislio da je to neka super priča i super je fazon da ja budem to i kao baš mi treba neka druga profesija, nego je bila moja lična potraga za nekim rešenjem za sebe. A onda se put sam po sebi otvarao. I ali, to je zdrava priča. Za mene, tako je. Da. I zato je sve ono i što radim i što kroz knjige pišem i što delim je upravo vrlo iz ličnog iskustva. Danas ima zaista puno ljudi koji su sebe nazvali tako. Neko je pročitao knjigu, neko je inspirisan nečijim radom i poželeo to da bude. Ali veoma je važno, ja trenerima mojim kada ih obučavam, ja govorim nemojte ovo da radite zato što vam treba novac, jer tada zaista ste u problemu i vi i ona osoba s kojom radite. Drugo, ovo nije ćaskanje, nije kafenisanje, nije druženje sa nekim, pa vi ste nekom super privatno dobar savjetnik, svi iz porodice vas tako zovu vas na kafu, pa vi njima delite savete ili ste dobar neko ko dobro sluša, nego je ovo jedan ozbiljan i odgovoran posao. Ja gotovo svake godine
to je sad već 8 godina, ja minimum na 2 edukacije i to ozbiljne odlazim negde u inostranstvo. Ja sam uložio i puno vremena i mnogo, mnogo, mnogo novca u svoju edukaciju, zato što je meni to bilo negde prvenstveno potrebno, a drugo, kada sam krenuo da radim sa ljudima, shvatio sam, pa ovde ima još puno da se radi, ja želim da nekako budem čovek koji neprestano radi na sebi, jer ako nisam neko ko radi na sebi, onda je potpuno besmisleno kako uopšte mogu da sa bilo kim pričam o bilo čemu i da mu govorim da treba on da radi na sebi. Da, kad si rekao malo pre, nisam krenuo u ovo zato što mi je trebala druga profesija, da se vratimo na to da si ti ipak glumac da. U osnovi i po obrazovanju i rekao si mi da ti nedostaje malo da. I da imaš neku ideju, jer smijem ja to sad da kažem što sam rekla. Sad sam pa već može, rekla pa da, gotovo, da. Sad si rekla, da. I šta je ta ideja? Pa to je, evo, ulazim polako u otvaranje tog projekta. Pre 3-4 godine sam bio isto tako na početku, ali više u razmišljanju, ali sada sam preduzeo neke vrlo konkretne korake, a to je da ekranizujem svoj roman Moja baba Zen budista, jer je to i pisano negde iz tog nekog glumačkog. Drugo je i roman kad sam pisao, ja sam ga video u filmskim tim nekim slikama, u nekim fantazmagorijama, u raznim nekim stvarima, a drugo ono slikava i Beograd na jedan lep način i želja mi je stvarno da napravim jedan film koji će da bude drugačiji, svi kažu, naravno, kog god pravi da će da bude nešto drugačije, ali da bude, da imamo jedan film koji neće da se bavi ratom, koji neće da se bavi užasom, koji neće da se bavi krvlju, zlim narodima i svim tim stvarima, nego da nekom zaista pričom koja može da se tiče svakoga i gde će svako nešto da prepozna za sebe, a gde će da dobije neku vrstu inspiracije i podstreka da može nešto da uradi. Ti u stvari na sve gledaš sa svetlije strane, pa takav film i želiš da snimiš. Ja želim da snimim takav film. U suštini to je poenta, da svi naučimo da gledamo život sa svetlije strane, da menjamo ono što možemo, što ne možemo, da ne srčanimo oko toga, jel? Tako je. Kad me pitaju kao, pa koja je sad razlika između tebe sada i tebe pre nekoliko godina, ništa se tu posebno u suštini nije desilo, jer se meni život dešava kao i svima. Dešavaju mi se i ružne stvari i stvari koje mi ne prijaju, ali je samo razlika u tome što sada mnogo brže se pokupim iz tog stanja i donesem neku svesnu odluku da krenem nekim drugim putem, da krenem da nađem neko, da krenem u neku akciju, da prosto svoj dan malo obojim nekim dešavanjima, da ne budem u kući pokriven ćebetom ceo dan i da lamentiram na svojom sudbinom i da zovem sve ljude koji će da me slušaju i da mi potvrde koliko sam jadan. Prosto kao ajde da vidim nešto šta mogu da uradim da mi bude bolje. Sve su to mehanizmi koje čovjek mora i može da savlada. Važno je da može, mora i da nauči kako i onda nek posegne za knjigom, za nekim predavanjem, za nekom pričom. A evo, kad si pomenula predavanje, ja ću 9. decembra, baš a konto ove knjige, da napravim jednu radionicu koja će da kroz iskustvo provede ljude, da malo i zaista onako osete to o čemu se piše u knjizi. Tako je. Jači od bola, novo štivo Siniše Ubovića, već bestseller, a tek izašla, nije to bez razloga. Te preporučujemo vašoj pažnji, pomoći će vam sigurno da malo zbijete one redove unutar sebe i da lakše prevaziđete neke probleme. Siniša, hvala ti što si došao danas. Hvala, hvala tebi na pozivu, divno je bilo kao i uvek. Hvala ti. Siniša Ubović bio je gost 3 tačke. Doviđenja.